Mama Vesna kaže da je znala da ću biti muško i unapred je odredila ime Andrija. Nije znala da će svi misliti da je žensko ime. A Čale, tata Koka nije ništa znao. Samo da pobegne iz vojske i upadne u porodilište da vidi sin. Ovo je moj grad. Smederevo, nekad prestoni grad na oboli Dunava, poznat po tvrđavi, despotu, jerini, nekada grožđu, a sada po gvožđu i železari. Tu sam rođen, tu živim i tu ću ostati. Nisam planirao da budem profesor matematike. Moja ljubav je bila nauka i posle diplomiranja upisao sam magistarske studije na Matematičkom fakultetu u Beogradu. Ali sam se vratio u rodni grad. 15 godina kasnije, Andreja Palović je i dalje u školi. Njegova učiteljica iz vremena kada je on bio đak u školi, sada je njegova koleginica. Napori nas učitelja su zaista vredni pažnje kada vidimo da naši učenici postaju mentori i uzori drugima. Zbog toga je jako važno da se talenti kod dece prepoznaju i podržavaju tokom školovanja. Iako smo sada kolege, Andreja mi i dalje oslovljava s učiteljici. To je poseban znak poštovanja koji me dotakne svaki put kada čujem. Najveći krivci što sam ostao profesor su učenici moje prve generacije. Naučili su me da im budem prijatelj kome mogu sve da kažu, da se povere, da budem jedan od njih. Da nije najbitnije znanje predmeta, već emocija koju dajete, iskrenost i da ako zavole mene, zavoleće matematiku. Oni su putovali zajedno, smejali se, plakali, a oni su postali najbolji đaci, još bitnije najbolji ljudi. Uz njih je Andrija shvatio koliko je prosveta važna za društvo i koliko je potrebno strpljenja i ljubavi da bi se radilo sa decom. Nikad nije pokazao da je viši iznad svih nego da je deo nas, što mislim da je nešto najvažnije. Andreja je strastveni nastavnik koji je posvećen stvaranju pozitivnog i podsticajnog okruženja za učenje. Trudi se da gaji snažne emotivne veze sa učenicima zasnovane na međusobnom poštovanju, poverenju i otvorenoj komunikaciji. Verujem da svi učenici imaju potencijal za uspjehom i posvećen sam tome da ga postignu. Moj cilj je ne samo da pomognem učenicima da savladaju matematičke koncepte, već da im usadim i doživotnu ljubav prema učenju i rešavanju problema. Želim da moji učenici napuste učionicu sa samopouzdanjem da ne postoji nerešiv problem i sa razumevanjem da matematika nije izolovan predmet, već fundamentalna veština koja otvara vrata nebrojenim mogućnostima. Njegove i časovi nisu samo matematika, već i lekcije života. On uvek uspe da nam reši matematičke probleme na zanimljive načine. Uvek nas postiše da rešavamo različite matematičke zadatke na različite načine. Smatra da je na času najbolja atmosfera kada svi učestvujemo u radu. Matematika je moćno oruđe za rešavanje problema iz svakodnevnog života. Trudim se da matematiku učinim relevantnom i da zainteresujem učenike povezujući ih sa svakodnevnim prilikama i praktičnom upotrebom, pokazujući im značaj vladanja matematičkim veštinama. Andreja je veliki pobornik tehnika aktivnog učenja i kritičnog mišljenja. Smatra da učenici ne smeju da budu samo slušaoci i nemi primaoci informacija, već aktivni učesnici u procesu učenja. Lekcije kreira tako da obuhvate rešavanje problema, grupne diskusije i aktivnosti koje podstiču kritičko mišljenje i duboko razumevanje. Često naglašava značaj postavljanja pitanja u procesu povezivanja pojmova. Svaki učenik je različit sa jedinstvenim stilom učenja, tempom i jačinama. Moja odgovornost je da prepoznam te različitosti i kreiram inkluzivno okruženje u učionici gde su svi podržani, uvaženi, bez obzira na razlike. Pored različitih materijala, instrukcija i metoda koje podržavaju diversifikovane potrebe, Andreja smatra da učenici moraju da imaju konstantnu jedan na jedan podršku kako bi lakše savladali različite izazove. Andreja i ja smo delili učionicu 4 godine u gimnaziji. Zatim smo delili amfiteatre i učionice na Matematičkom fakultetu u Beogradu, a kao kolege osnovne škole dr. Jovan Cvić delimo naš kabinet za matematiku. Andreja je uvek u koraku sa vremenom, ali je jedan korak ispred svojih učenika. Ja sam Danka, imala sam ideju da ponavljam 2x4 razred da bi mi nastavnik profa predavao kada budem krenula u 5. razred. Međutim, iznenadna epidemija je sve to promenila. Nešto ranije sam shvatio da učenici svoje slobodno vreme uglavnom provode gledajući različite sadržaje na YouTube.
Razumeo sam da je to bio poziv za nastavnike da probaju da kreiraju neke svoje sadržaje kako bi to njihovo vreme zauzeli. I tako je nastao YouTube kanal Profa i moj novi nadimak. I Profa je jedini YouTuber i TikToker koga ja pratim na YouTubeu i TikToku. A veliki broj pregleda, pozitivni komentari i đaka i roditelja govore da je stvarno bilo neophodno. Tako da srećno u daljem radu želim vam vaš bivši učenik Marko. Profa je postao edukativni kanal sa preko 4 miliona pregleda i više od 400 video lekcija koje su koristili i gledali i đaci i profesori širom zemlje. Časovi su snimani bez pripreme u učionici sa učenicima, baš onako kako i inače izgledaju i svakodnevno postavljani. Smatrao sam da imam obavezu i odgovornost da svaki učenik ima jednostavno dostupne lekcije u doba pandemije i nastave na daljinu. Nije bilo lako u tom periodu. Učim decu da ne prihvataju nepravdu i da moraju da se bore za bolje društvo. Da svoj interes uvek podrede opštem interesu. I kako bismo uspjeli u ovoj borbi, neophodno je da se prosvetitelji čuju i van učionica, pogotovo na mestima gde se donose odluke. Retke su tako nesebični i pošteni mladi ljudi. Iz tog razloga će Andre uvek imati moju podršku. Volim sport, adrenalin i prirodu i to pokušavam da prenesem na svoje učenike. Moji zadaci nisu samo učenje u učionici i iz udžbenika. Sticanje zdravih navika je veoma značajno u procesu njihovog odrastanja. Već nekoliko godina sam deo Spartan zajednice, jedne vrlo zanimljive grupe ljudi koji učestvuju u trkama sa preprekama. Sa zadovoljstvom prepričavam svako moje iskustvo učenicima kada sam prolazio kroz cilj sa grbom Srbije na grudi. Tako je, Profo, Srbija! On je pravi uzor njegovim učenicima, osim što ih uči matematiku, on ih uči zdravo način života, takođe prave fizičke aktivnosti koje su potrebne za njihovo zdravlje. Ja sam Profa Andreja, profesor koji ne drži učenike za ruku kada prelaze prepreke, već je tu uvek kada patnu. Profesor koji ne broji nagrade i uspehe, već osmehe i dobre ljude.